Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisalo je javni poziv za podsticaje za organsku biljnu proizvodnju. Za subvencije od 63.000 dinara po hektaru poljoprivredna gazdinstva mogu konkurisati najviše za 20 hektara obradive zemlje. Koliko je isplativa organska proizvodnja i da li se povećava broj organskih parcela u Srbiji? Pitamo predsednicu udruženja Organski sad Novi Sad. Nado Letić, dobar dan i dobrodošli. Hvala. Bolje sam što. Trenutno je konkurs aktuelan. Do kada traje? I osim ovo koji sam ja pomenula, u Novom Sadu imamo još jedan. Da, Ministarstvo poljoprivrede do 25. ima pri gradu Novom Sadu, u Upravi za privredu grada Novog Sada, znači do 15. avgusta traje isto konkurs za podršku organskoj proizvodnji. Podsticaja, koliko vidim, ima puno. Međutim, koliko mi u stvari imamo parcela? Neki podaci kojima je raspoložen, 2019. bilo je skoro oko 16.000 hektara. 2010. je bilo znatno manje, 3.000. Kako sad stojimo što se tiče parcela? Trenutno blizu 25.000 hektara, oko 7.000 organskih proizvođača. S tim, naravno, što u tih 7.000 veliku većinu čine grupni sertifikati. Ovde u Vojvodini su uglavnom sve poljoprivredna gazdinstva praktično i organska, koje su samostalna, a u ostatku Srbije uglavnom su ti grupni sertifikati gde se radi voće, pretežno malina i već višnja. Da li je to dovoljno? Koliko vidim u Evropi je negde to razvojna šansa. Mi imamo dobro kvalitetno zemljište, ali da li se dovoljno bavimo time? Pa, nažalost, to je jako malo. To je svega 0,7% obradivog zemljišta u Srbiji je pod organskom proizvodnjom. Bar kad bi nešto došlo na 2 do 3, ali to, eto, nekako slabo se to povećava. Kako dostići taj procenat? Pa, nekako ljudi bi trebali sami prvo. Mislim, na podršku treba računati kao na nešto što stvarno dobro dođe, ali ne samo na to. Tako da prvo to mora da se voli. Kad se uđe u taj posao, ili kao i svaki koji se obavlja, tako da sva ta podrška je dobro došla, ali ne sme biti presudna. Koji su to problemi sa kojima se poljoprivrednici ili voćari susreću na tom putu? Da li je u pitanju ta konverzija zemljišta kada je potrebno puno ulaganja, a ne možemo iste godine da vratimo uložene novac? Ili su neki drugi problemi? Pa prve dve godine ne može da se prodaje kao organski proizvod. Znači, dok ne dobijete sertifikat kao organski proizvod, ne možete ga ni prodavati po toj ceni. A najveći problem je u stvari nabavka semenskog i sadnog materijala. Toga kod nas nema ili ga ima jako malo i to povremeno. Tako da određeni ti instituti tek malo nešto proizvode semena i onda to u stvari nije dovoljno za našu proizvodnju. Koliko bi mogli proizvođači sami da se uključe u same te inpute koji bi bili dostupni onda ovima koji tek počinju? Pa mi, konkretno ako ste mislili na seme i na to, ne možemo da menjamo seme između sebe. Znači, ne možemo drugom proizvođaču da damo, pošto bi morali da budemo registrovani za to i morali bi da imamo sertifikat za proizvodnju semena. Sad, koliko je značajno to kada se već proizvod nađe na tržištu? Koliko je teško plasirati sam proizvod i da li ima zainteresovanih, iako jesu, da li oni to mogu da plate? Pa zainteresovanih ima sve više. I uglavnom, na svu sreću, počinje to da bude neka mlađa populacija sa decom, mladi bračni parovi. Na početku su to uglavnom bili, moram priznati, velika većina ljudi koji su već imali nekih zdravstvenih problema, pa su se odlučili na taj vid ishrane. Međutim, sada nekako to dolazi onako na jednu normalu gde ljudi u stvari to žele sebi da priušte zato što su probali prvenstveno za decu, a onda na kraju su i cele porodice počele da koriste. Prosto odluče da žive zdravim životom. Šta je najvažnije da se uradi prilikom prelaska na organsku proizvodnju za same poljoprivrednike? Pa najvažnije je dobro organizovati ovu proizvodnju. Prvo, parcelu odrediti koja može da uđe u organsku, pošto ne može svaka parcela da uđe. To već sertifikaciona kuća određuje kad dođe vam u prvu tu kontrolu. Zatim morate imati podršku porodice. To je jako važno. Ovo ne može da radi jedna osoba, da neko bude zaposlen, a da drugi kući to obavlja, pa usput to ne može.
Znači, mora cijela porodica biti uključena. Tako i pomenuli smo sertifikat. Sertifikat u stvari garantuje kvalitet. Koliko je teška i komplikovana procedura da se dobije sertifikat? Da li možda je to nešto što obeshrabri proizvođače? Pa možda se u prvi moment učini onako da je to jako komplikovano, ali ako se redovno odrađuje ta papirologija, onda to uglavnom prođe bez nekih većih problema. Postoji zakon koji reguliše organsku poljoprivredu, tako da ako se toga pridržavate, ne možete ni pogrešiti. Mislim, nije tako komplikovano kao što izgleda. I za kraj, da li je to negde naša razvojna šansa? Pa ja se nadam da jeste, jer dosta ima malih poljoprivrednih gazdinstava koji nekako ne mogu da idu u korak sa ovim savremenim metodama proizvodnje i mislim da je to onako dobro i za porodicu, a dobro i za druge ljude. Da nekome ponudite nešto što je zaista kvalitetno. Hvala vam puno što ste govorili za Razgledicu. Hvala i vama.